Assalamu alaikum wa rahmatullah. Stigli smo do 70. stranice. Danas inšallah završavamo treće poglavlje. Onda dolazimo do četvrtog poglavlja. Kad njega završimo, to naredni možda jedno poglavlje nam uzme možda 2-3 sedmice. 3 sedmice, ajde. Znači, to će doći otprilike kraj idućeg mjeseca ili polovina idućeg mjeseca. Znači, kad završimo to poglavlje, to jest polovina idućeg mjeseca, onda idemo na pauzu od 2 do 3 sedmice, već ćemo dogovorit ćemo se. Pa nam onda ide provjera znanja. Tako znači nakon svakih 4 poglavlja ide odmor, pa provjera znanja, pa onda nastavljamo dalje. To vam ne utiče ništa na dalje učenje, sam znači da provjerimo koliko ste do sada razumjeli što smo radili. A kao što smo naveli, zadaće znači nećemo pregledati više ovako na času, jer nam je to uzelo puno vremena. Do sada smo već trebali završiti 4 poglavlja, ali smo se puno zadržali na zadaću, nam uzimale otprilike po pola sata na čas, znači to je polovina časa u rede. Pa ću znači onako kao što sam se napisao, slačite mi pa ću vam ja pregledati pojedinačno svakome javljati vam gdje su greške i tako dalje. Ima li neki pitanja prije nego krenemo? Znači, imat ću sam danas čas, pošto nam je u sredu Bajram, pa znači ove sedmice imamo sam danas čas, eto to je još nekako kraća pauza, pa znači onda ponovo u ponedjeljak se vidimo, inša Allah. Dobro, počinjemo. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, rabbi šrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Stranica broj 70. Četvrta vježba, التدريب الرابع. استمع إلى السؤال ثم دعي رقمه في المربع المناسب. Poslušaj pitanje, zatim stavi broj u odgovarajući kvadratić. Či slušamo rečence, ponovimo rečencu i reknemo koja je to slika u pitanju. Alif, ba, dal, tako dalje. Pa sam da pronađemo vježbu. الوحدة الثالثة السكن. التدريب الرابع. استمع إلى السؤال ثم ضع الرقم في المربع المناسب. 1. ما رقم شقتك؟ Amina, ponavljam rečencu i koja je slika. السلام عليكم. Wa alaikum salam. ما رقم شقة؟ Recam samo potpuno. Koji je broj tvog stana? Aha, pa ja ne živim u stanu, ali... Ponavljamo ovo što slušamo. Aha, Ma rakmu. ma رقم شقة. Ja vidim ovo pod slavima. Sad. Kako ćeš reći? Koji je broj tvog stana? Ma rakmu. ما رقم شقتك؟ Šeka. شقتك. Ne može tu. شقة. Broj stana. Šta ti je tu? Koja je to veza? Genitivna veza. Onda ne može šeka tu, nego Šakati. ke. Ma rakmu, šekati ke. Koji je broj tvog stana? Ma Ma rakmu, رقم šekati ke. شقتك. Znači tu imamo dvije veze. Imamo broj stana, znači rakmu šekati, i tvog stana, znači plus ke. Rakmu šekati ke. Broj tvog stana. Dobro, to je Da. koja slika? Suretu. Suratu Elif. Ako La. dobro vidim. Lejse elifen. Sad ne znam je li ova suretu džim, ali ovo je bejt, ovo nije šakatun. Ako nije ona, koja onda još? Gdje još imaš broj? Znači nije džim, gdje još ima broj? Ja se vidim sad predmete ove, sad ne znam. Edita, što ti kažeš? Kako? Zal. Mm-mm. Edita? Pa. Pa.
حرف طاء. سورة طاء. ما رقم شقتك؟ سورة الطه. Aha, طاء. aha, izvinite, ovaj broj na vratima. Što to je? نعم. Aha, ok. سورة طاء. idemo dalje. Edita, slušaj. 2. ما رقم بيتك؟ Znači imamo. ما رقم بيتي؟ Koji je broj tvoje kuće? Izgovaraj potpuno. Ma rakmu. Nemoj ništa ما izostavljati. رقم ما رقم بيتي؟ Tvoje. Bejti je moje kuće. Ti kažem koji je broj moje kuće. بيتك ما رقم بيتك؟ Isto što sam nju rekao. Broj tvog stana. Broj tvoje kuće. Ne može bejtuke. Ne može rakmu bejtuke. ما رقم بيتك؟ Sad si promijenila lice. Kako ćeš reći broj stana? Broj kuće. Kako ćeš reći broj kuće? broj Samo broj kuće. kuće. رقم بيت. Ne može bejtu. Broj kuće. U genitivu da stavim. Pa je mora genti. Genti je na veza. Broj kuće. رقم بيت. Plus ke. رقم بيتك. Ma rakmu bejtike. Koji je broj tvoje kuće. Ma rakmu bejtike. Alihi suretu. Da vidim. في سورة جيم. هذه سورة الجيم. ما هذه رقم سورة بيتك؟ الجيم. هذه سورة الجيم. جميل. idemo dalje. ثلاثة. ما رقم غرفتك؟ حسنة. ما رقم غرفتك؟ Koji je sprat tvoja soba? Nije sprat, nego Koji je broj? Koji je broj? tvoje sobe. Ma rakmu gurfetike. Koji je broj tvoje sobe. Hadihi suratu. هذه صورة da li je zal? Gdje još imaš broj? Još jedna slika. Gdje imaš broj? Imali smo džim, imali smo ta. Gdje još imaš broj? Niš, na džim imaš broj 7, taj imaš broj 3. Gdje još imaš broj? Suratul Ha. Ma rakmu gurfetike. Koji je broj tvoje sobe. أربعة. كم غرفة في الشقة؟ أمينة. كم غرفة في الشقة؟ Ne može gurfetin. Ovo je upitno kem. Nije onaj obavisno kem. Recimo kad poslije kem dođe gentiv, to je odmah obavisno kem. Ovo je upitno. Ovo je pita koliko je soba u stanu. Nije koliko je samo soba. Ovo je pita. Šta smo rekli kod upitnog kem? Kako dolazi imence? U kojem padežu? U genitivu. Gentiv je kod obavisnog kem. To je obavisno kem. A kad je upitno, nije gentiv, nego? Akuzativ. Kem, gurfe. Gurfetin. To je gentiv. In je gentiv. Gurfeten. Kem gurfeten. Kam gurfeten. Je u stanu. Fišakati. Fišakati. Kem gurfeten. Fišakati. Hadihi suretu. هذه سورة الظال. لا. ألف. سورة الألف. نعم. هذه سورة الألف. كم غرفة في الشقة؟ يكون صوبة وستانو. 5. في أي دور الشقة؟ إنت.
Ja nisam čula rečenicu, možete Na, li ponovo na, ponoviti? na kojem spratu je stan? Kako ćeš reći? Na kojem spratu je stan? في أي دور Riječ eju dolazi u gentiru vezi sa riječi poslije sebe. Fi eji في أي دور je stan. شقة Fi eji daurin ešaka. الشق الشقة Ešakatu. Fi eji daurin je šakatu. هذه سورة هذه سورة زا. نعم سورة زاي. 6. ماذا تريد لغرفة الجلوس؟ حسنة. Možete li ponoviti rečenicu? Šta želiš za dnevni boravak? Šta želiš za dnevni boravak? Da. Je li to slika ba? Nam, sam još reci rečenicu tu. Kad kažeš šta želiš? Maza Mada turidu. za dnevni boravak. Li, maza turidu li. Li Gurfeti. gurfet. Kako se dnevni boravak kaže? جلوسي. Ili primaća osoba. Li gurfet il džulusi. Maza turidu, li gurfet il džulusi. Idemo dalje. 7. ماذا تريد للمطبخ؟ Amina. هذه في سورة الواو. Ponovno rečenicu. ماذا تريد في المطبخ؟ Li, lil metbehi. للمطبخ. ماذا تريد للمطبخ؟ سورة الواو. 8. ماذا تريد للحمام؟ أديتا. ماذا تريد للحمام؟ للحمام. للحمام. نعم للحمام. هذه سورة هذه سورة دال. نعم سورة دار. 9. ماذا تريد لغرفة النوم؟ حسنة. Ci sad sam spavaće se po mjesto dnevni. ماذا تريد لغرفة النوم؟ نعم. هذه سورة حا. نعم سورة الحا. Dobro. S time smo završili vježbe slušanja. Ovo ovdje su nam sada pitanja za konverzaciju, međutim doći nam ovdje ispod dole opet pitanja konverzacije, pa ćemo se tu zadržati na njima. Ovdje ćemo sad preskočiti ovu prvu vježbu, pa idemo na ovu drugu. التدريب الثاني تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. razmijenjen dijalog sa svojim kolegom kao što je u primjeru. المثال أريد مشاهدة الشقة. Želim, či doslovno želim razgledanje stana. To jest prevodimo kao da piše glagol, pa kažemo želim da pogledam stan. أريد مشاهدة الشقة. تفضل هذه هي الشقة. Izvoli, ovo je stan, evo stana. Znači sa samo riječ الشقة mijenjamo sa riječima ispod slike. Či želim da razgledam frižider, želim da razgledam krevet, tako dalje. Amina, či prva slika je želim da razgledam frižider, izvoli, evo frižidera. أريد تشاهد أريد أريد مشاهد مشاهدة ne protiš primjer.
Griješiš padeže. U redu. Muša. مشاهدة. Ne može tu. Objekat. Ne može objekat biti nominativ. Želim koga šta? Razgledanje. Mušahedete. Objekat je akuzativ. مشاهدة الثلاجة. Gentina veza. أريد مشاهدة الثلاجة. Gentina veza. أريد مشاهدة الثلاجة. Estalađeti. Prva riječ, neodređena, druga određena. Gentina veza. Razgledanje frižidera. Gentina veza. Mušahedete estalađeti. Dalje, izvoli, evo frižidera. تفضل هذه. تفضل هذه. Nema da mi. Sukun je na kraju. Ovo je imperativ, naredba. Tefeddal. Ne može tefeddalu. Tefeddal. تفضل هذه هي الثلاجة. Ne može gentiv sad. Nije gentina veza sad. الثلاجة. Hadihi je estalađetu. Moraš ponoviti malo gentinu vezu. Edita, krebet. أريد مشاهدة السرير. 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 Dalje. بالبريد. تفضل. هذا هو سرير. نعم أريد مشاهدة السرير. تفضل هذا هو السرير. حسنة. أريد مشاهدة المرآة. تفضل هذه هي المرآة. أريد مشاهدة المرآة. تفضل هذه هي المرآة. أمينة بيتش. أريد مشاهدة الفرن. تفضل هذه هي الفرن. Koji je rod furnun? مشكي. Onda nam že هذه هي. هذا هو الفرن. نعم هذا هو الفرن. I edita zadnja. أريد مشاهدة أريكتي. الأريكة. الأريكة. تفضل هذه هي الأريكة. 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 Znači kad imamo ove primjere هذه هي ili هذا هو, onda ću reći poslije nje imati el. هذه هي الأريكة. هذا هو الفرن. Tako dalje. Idemo dalje. 72. التدريب الثالث. تبادل السؤال والجواب. Razmijen pitanje odgovor. المثال. ماذا تريد؟ أريد ستارة. Šta želiš? Želim storu, zavesu. Znači uridu, želim koga šta? Storu. A stora je znači u akuzativu zato što je objekat, rekli smo da je objekat u akuzativu. Odgovara znači na pitanje koga šta, koga čega. Uridu, želim koga šta? Storu, sitareten. Objekat je uvijek u akuzativu. Sitareten. Tako dalje. Sad će znači ovo biti u akuzativu jer su ovo objekti. Amina. U stvari Hasane, šta želiš? Želim ovu fotelju. ماذا تريد؟ أريد الأريكة. نعم أريد الأريكة. أمينة بيتش. ماذا تريد؟ أريد فرنان. Kaže peć. Fornanun. Nema anun. Furnun. Kako će biti akuzativ? Furnun.
فرن To je gentiv. In je gentiv. فروني Kesra je gentiv. Piše ti ispod slike. Druga slika. فرنوني. Druga slika. Piše ti ispod slike. Ali znam riječ, ali ne znam da prebacimo u genitiv. Pa ne treba gentiv. Piše ti ispod slike zašto je treba. أريد فرن. Furnen. Furnen. Un-en. فرنا. Un-en-in. ها. Furnun. Furnen. Furnin. Edita. Boiler. ماذا تريد؟ أريد سخانا. سخاnen. حسنة. ماذا تريد؟ أريد سجادة. نعم. أمينة. الرادلو. ماذا تريد؟ أريد مراية. مرآة. فريجدير. أديتا. ماذا تريد؟ أريد ثلاجة. حسنة. ربت. ماذا تريد؟ أريد سريرا. نعم. I opet imamo isti primjer kao gore. ماذا تريد أريد ستارة. التدريب الرابع. četvrta vježba. هاتي جملا كما في المثال. navedi rečenice kao što je u primjeru. المثال. أسكن في حي الجامعة. stanem u univerzitetskom naselju. أسكن في شقة جميلة. stanem u lijepom stanu. الشقة في الدور الخامس. stan je na 5. spratu. في الشقة 5 غرف. u stanu je 5 soba. Ovdje imamo malo pravilo brojeva. Da se podsjetimo, znači ovdje nam se mijenja broj sprata i broj soba. Prvi dvije rečenice su znači iste. Prvi dvije rečenice su iste, će mijenja se u trećoj i četvrtoj. Idemo Amina, prva slika. Znači prvi dvije nam rečenice čitaš od ozgo kao što pišu. Čujemo se. Treba mi samo, čujemo se, tu sam samo da vidim. Znači prve dvije čitam isto, ove dvije dole mijenjam. Jel Da. tako? Halo? Ja te Halo? čujem. Eskunu fi. Čujemo li se? Da. Nešto mi je Čujem. slika zaledla, slabo vas čujem. Halo? Ja te čujem, do tebe. Aha. Eskunu fi haji al džamijetu. Dalje. Eskunu fi haji al džamijetu. Eskunu في fi حي. šakati أسكن في حي. al fi haji al džamijeti. Gentina veza. Prva riječ neodređena, druga određena. Mora biti gentina veza. في حي الجامعة. Dalje. Eskunu fi šakati džamiletin. Nema L. Kad nema L, što mora imati riječ? Mora tenvin imat. Onda ne može fi šakati. Fi šakatin džamiletin. Dalje. Sad Al je četvrti sprat. šakati Ešaka. الشقة في الدوار في الدوري. في الدور الخامسي. To je peti sprat. Prva slika dole, četvrti sprat. Aha. الرابع. الرابي. الرابع. Mora slagati s imencom. To je atribut. Ekspert da se atribut slaži s imencom u padežu, rodu, broju i tako dalje. الرابع. الرابيعي. في الدوري الرابيعي. I sad u stanu su 4 sobe. في الشقة 4 غرف. غرف.
أربع غرف غرف. في غرف الشقة أربع غرف. الشقة في الدور الرابع. في الشقة أربع غرف. Rekli smo pravilo brojeva davno. Kad su pitani, znači, glavni brojevi, kad nabrajamo nešto koliko je nečega, od 3 do 9, od 3 do 10 kad su brojevi u pitanju, ide, znači, broj suprotnog roda od jednine imence, a poslije broja od 3 do 10 dolazi množina u genitiv. Zato kaže fi šekati erbeu, zato što je jedina riječ guref, gurfetun, a ona je ženskog roda, pa je zato erbeu, gurefin. Edita, druga slika. أسكن في حي الجميلة Nije džemi. جامعة أسكن في شقة جميلة الشقة في ثالث نعم الشقة في دور الثالث يلا ريد سعادة Dalje. في شقة ثلاثة غرف Pravilo brojeva, sad sam spominjao. غرفة je ženskog roda pa mi broj mora biti muškog roda. Nam. Fi šekati ثلاث غرف taratu, gurefin. Rekli ste u broju, ne može imati termin jer je to kao genitivna veza. Taratu i ne može imati Da. taratu, gurefin. Fi šekati taratu, gurefin. I rekli smo kad su u pitanju redni brojevi, znači oni dolaze kao atributi imenci, što znači da moraju doći poslije imence, ne moraju doći prije imence. Ne možemo reći fil hamisi ed dauri, nego fi dauri al hamisi. Fi dauri al thalisi, ne možemo reći fi thalisi ed dauri. Mi kažemo na trećem spratu, on kažu na spratu trećem, znači je obrnuto. Profesor, ja kad sam radila zadaću, ja sam prije toga čitala ove redne brojeve i meni je nekako otišlo kao da su sve one rečenice zapravo sa rednim brojevima. Međutim, kasnije kad ste napisali, vidjela sam gdje sam griješila. Znači, kad znači, nabrajamo količinu nečega, koliko je nečega, to znači glavni broj. A kad određujemo znači, koji je po redu nešto, to su redni. Naravno. I onda znači kod glavnih važi ovo pravilo od 3 do 10. A kad su redni u pitanju, ništa se znači samo to su atributi, nema pravila ovog od 3 do 10. Hasene, treća. أسكن في حي الجامعة أسكن في شقة جميلة الشقة في الدور السادس في الشقة 7 غرف. Nije 7. 6. 6 غرف. 6 غرف. I Amina, zadnje. أسكن في حي الجامعة أسكن في شقة جميلة في شقة جميلة الشقة في الدور الصبية الشقة في الصبي الشقة في بونوا الشقة في الدوري السابع مراسلاقات السابعي في الشقة السابع غرف بونوا في الشقة في الشقة السابع غرف نمش متل بروي 7 soba. Aha. 7 غرف. Kojim će padeš biti broj? الشقة 7 غرف.
fi šekati. Kas kaže 7 u muškom rodu? Kas kaže 7 u muškom rodu? سبعون Sebaun. Sad svojom سبعون soba. Fi šekati. سبعون غروف Rekao sam da ne možeš imati, kad dolazi u genitiv vezi, ne možeš imati termin. غرف Aj ponovo cijelu rečenicu. Fi šekati. في الشقة سبعون Ne možeš غرف imati termin. Genitivna veza je. Ne možeš imati termin. Može kad stoji sam, a غروفي kad stoji u genitivnoj vezi, ne može imati termin. غرفي Nije stvar o imenici. Broj ti govori. Ne može broj imati termin. Ne može sebaun. Ne može imati termin. سبعو Seba'u. سبعو غرف Gurafin. غرف Seba'u. Gurafin. Znači ponovi malo genitivnu vezu i pravilo brojeva. التدريب الخامس. Uzet ćemo još ovu vježbu, pa ćemo se onda na pauzu, pa ćemo nastaviti malo sa konverzacijom ovaj drugi dio časa. التدريب الخامس تبادل الحوار مع زميلك كما في المثال. زميل ديالوج kao što je u primjeru. المثال: أريد شقة من فضلك. želim stan, molim vas, molim te. لدينا شقة جميلة. imamo lijep stan. أريد مشاهدة شقتي. želim da razgledam stan. هذه هي شقة. ovo je stan. هذه شقة جميلة. ovo je lijep stan. Či sve isto ostaje osim šaka. Či riječ šakaten mijenjamo sa riječi ispod slike. Uzet ćemo samo po prve tri slike, jer vas je troje. Idemo edita. Prva slika, či frižider. أريد ثلاثة من فضلك. ثلاجة. أريد ثلاجة من فضلك. لدينا ثلاجة جميلة. أريد مشاهدة الثلاجة. هذه هي الثلاجة. هذه ثلاجة جميلة. نعم. حسنة. أريد أريكة من فضلك. لدينا أريكة جميلة. أريد مشاهدة الأريكة. هذه هي الأريكة. هذه أريكة جميلة. نعم. أمينة. أريد شقة من فضلك. Mjestan. Tepih. Treća slika. aha, izvinite. أريد سجادة من فضلك. Želim koga šta? سجادتي من فضلك. Ne može genitiv. Objekat. Koga سجادة. šta? A mora jedan biti. Pa, mora zapamtiti koji imaju što padežu. Ja trebam ponoviti. Ti si naučila jezik bez padeža, zato te sad to je problem, da. U redu, seđadeten. لدينا سجادة Sad nije objekat. Sad je subjekat. Nije objekat, više nije glavska rečenica. لدينا سجادة جميلة. أريد مشاهدة السجادة. Nije šeđade. Nije šin, nego sin. سجادتي. هذه هي السجادة. هذه سجادة جميلة. نعم. Dobro. Tamam, staćemo na tome, pa se vraćamo za neke 2-3 minute prilike. Či imamo ovu konverzaciju. Ovdje rečenice neke. Ovo preskačemo isto. Ovdje prečitati ove rečenice, prevesti. Ovak kratki tekst i mislim da možemo završiti ovo danas. Dobro. A vidjet ćemo koliko stignemo, pa neću duljiti uglavnom. Vraćamo se za neke 2-3 minute prilike. Napišem vam. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi šrah li sadri, wa yasir li amri, wa ahlul uqdata min lisani yafqahu qawli.
idemo malo, probat ćemo konverzaciju. Ako otprilike sva ova pitanja nema i puno, znači 6-7 pitanja otprilike. Amina, ejne teskunine, fi ej medinetin. أسكن في سراييفو. Fi Sarajevo. Ili fi medineti Sarajevo u gradu Sarajevo. Fi medineti Sarajevo. جميل. هل تسكنين في شقة؟ لا أسكن في البيت. في بيت ili في البيت. جميل. ما رقم بيتك؟ Recimo broj moje kuće je 7. Broj moje kuće je 7. رقم بيتي 7. Sabatun. Osnova je znači da je sa onim ti. Da. Sabatun. To je ono رقم بيتي سبعة. جميل. كم غرفة في بيتك؟ لدي sada prebacim غرفان. غرفتان. dvije. غرفتان. في بيتي غرفتان. في بيتي غرفتان. جميل. Evo ja ću baciti još neka pitanja koje nemaju ovdje. ماذا في غرفة نومي؟ ماذا في غرفة نومي؟ في أسنين غرفة النوم. Šta znači pitanje ماذا في غرفة نومي? Šta ima u sobi? Šta ima u sobama? U spavaćoj sobi. في غرفة نومي. نعم. Da. في سرير. في غرفة نومي ili فيها. في غرفة نومي spavajućoj sobi je ili u njoj فيها. في غرفة نومي ili فيها i onda nabrajaš. فيها سرير دولاب سجادة هل فيها ستارة؟ نعم فيها ستارة. جميل. أين الأريكة؟ أين الأريكة؟ في أي غرفة؟ في أي غرفة الأريكة؟ في غرفة الجلوس. في غرفة الجلوس. الأريكة في غرفة الجلوس. جميل. مع من تسكنين أنت؟ مع من znači s kim? مع من تسكنين أنت؟ أسكن مع والدتي ووالدي وبنتي. جميل. جميل. ما مهنتك؟ Pa sada ne radim ništa, ali... Recimo ja sam učenica, studentica. أنا طالبة. أنا طالبة. جميل. هل لديك سيارة؟ نعم لدي سيارة. جميل. Dobro, شكرا لك. عفوا. idemo dalje. Edita, أين تسكنين أنت؟ في أي مدينة؟ Jel se čujemo? Ako ne možeš uključiti mikrofon, morat ćeš izaći iz učionice pa ponovo ući. Pošto vidim da nema ikonice ovih mikrofona. Morat ćeš izaći pa ponovo ući, ako me čuješ. idemo Hasane. أين تسكن أنت؟ في أي مدينة؟ أسكن في مدينة هجيج. جميل. هل تسكن في شقة؟ نعم أسكن في شقة. ما رقم شقتك؟ Koji će sad broj? Reci nam 5. Broj mog stana je 5. رقم بيتي Šakati, ako je stan.
رقم شقتي 5. 5. Hamsetun. Pošto sad nije u Gentinu vezi, Hamsetun, sad ima termin. Hamsetun. Aha. Sad nema nemenci što dolazi posle njega. Hamsetun. جميل. مع من تسكن أنت؟ أسكن في أسكن أسرتي. أسكن مع ستارنيم سا أسكن مع. أسكن مع أسرتي. نعم. من هي أسرتك؟ Koja je tvoja porodica? Men hije usretuke. Ili men usretuke. Kako ću reći, 2 sestre. Kako kažemo jedna sestra? Uhtun. Šta dodamo da bi dobili 2? Uhtani, jel? Uhtani. Naam. Uhtani, walidi wa walidati. Ja, walidati. Znači, eskunu ma. أسكن مع والدي والدتي وأختاني. Naam. Wal uhtani. I 2 sestre. Ako bi njih prisvali, onda bi bilo, rekli smo nominativ kad prisvajamo sebi odvojeni, u nominativu bilo bi uhtaje, uhteje. Pa bi ovdje bilo eskunu ma, walidi, wa walidati, wa uhteje, svoje 2 sestre. Jamil. كم غرفة في شقتك؟ في شقتي. Sad da li dodajem određeni član na broj? Ne dodajem, jel? Sad, čim nabrajaš, to je gentina veza. Znači, ne može prvi član matera. في شقتي 3 غرفات. 3 غرف. 3 غرف. جميل. ماذا في غرفة الجلوس لديك؟ ماذا لديك في غرفة الجلوس؟ في غرفة الجلوس أريكة. أريكة. U nominativu, jel? Nabrati to, znači imenska rečenica, to je subjekat, nabrajaš. Znači rekli subjekat je onaj o kojem govoriš. Znači, fi gurfetul julusi, riketun. Znači, govorimo o onome što se nalazi. Znači, riketun, Riketun ne znam koje smo još riječi učili. هل هناك ستارة؟ نعم. ريكة، ستارة، سجادة. جميل. في أي دور الشقة؟ رسم ستاني na drugom spratu. شقتي في دور الرابع. Na drugom, to je 4. na drugom, ها. الثاني. في الدور الثاني. في Ili الدور الثاني. ako nije određeno da će biti في دور ثان. جميل. ما مهنتك؟ أنا طالب. أنت طالب. جميل. Dobro, nek to bude to. Da vidimo dalje. Ako da još neke rečenice provežbamo i s time ćemo završiti. Ovo svakako preskačemo. Dobro. A ovako. Recimo Amina. Ovo je kuća njegovog amidži. Ovo je kuća njegovog amidži. Jel se čujemo? هذه بيت عمه. Koji je rod kuća? Čujete me, halo? Koji je rod kuća? Halo? Čujem te. Čuješ ti mene? Halo? Čujete me sad? Čuješ ti mene? Halo, čujete me? Čuješ ti mene? Koji je broj kuće?
Uh, uh, Ovo je, Aj rakamun bejtun. ovo je kuća njegovog amidže. Čujete me sad. Aj Reci mi, rakamun bejtun. nisam te to pitao. Čujem profesora i odgovaram 3 puta, ali nešto sporo prolazi. Pa do tebe nešto, E, do tvoje konekcije. Hadihi, Ne može hadihi. Evo, isključi. Hasne, reci nam ti, ovo je kuća moga amidže, njegovog amidže. هذا بيت عمه. Mm-mm. Hada, halo, samo da malo, se čujemo, halo, čuješ ti mene? halo, Ne čujem te opet. jel se čujemo? Halo, halo, čujete me sad? Čuješ ti mene? Ja tebe čujem. Čujem ja vas sad, čujete vi mene? Reci mi, ovo je kuća njegovog amidže. Hadihi bejtun Koji ammuhu. je rod kuća? Hada bejtun ammuhu. Hada, Hada bejtun ammuhu. ti si rekla, ovo je kuća njegovog amidže. To si ti rekla. Ovo je kuća njegovog amidže. To si ti rekla. A trebaš reći, ovo je kuća njegovog amidže. Hada bejtuhu ammuhu. Sad si rekla, ovo je njegova kuća njegovog amidže. Kako ćeš reći? Kuća amidže. Hadihi bejtu li ammuhu. Neću to hoću gentinu vezu. Reci mi samo kuća amidže. Kako ćeš reći kuća amidže? Bejt ammuhu. Nije Ali- tako. Kuća amidže. Gentina veza. Kuća amidže. Prisvajaš kuću amidže. Aha, bejtu ammuhi. Reci samo kuća amidže. Bez njegov, bez ničega. Kuća amidže. Bejtin ammihi. Samo kuća amidže. Bez ničega, bez njegov. Samo kuća amidže. Bejt ammu. Bejt ammun. To je kuća amidža. Nisi mi rekla kuća amidže. Moraš gentinu vezu. Ne možeš drugačije reći. Sad samo nabrala i 2 riječi. Kuća amidža, to si mi rekla. Bejtin Zašto gentiv? Zašto bejtin? bejtin Zašto gentiv? Zašto gentiv na kuću? Zašto in? Ne znam, zaboravila sam stvarno, moram ponoviti. Hasene? Šta da kaže? Istu rečenicu. Ovo je kuća njegovog amidže. Ovo je kuća njegovog amidže, da li ovo treba doći u genitivu njegovog amidže? Reci pa ćemo Da bude riješiti. hada bejtun ammihi. Haza bejtu ammihi. Ovo je kuća njegovog amidže. Haza bejtu ammihi. Ovo je kuća njegovog amidže. Reci nam. Amina. Na kojem spratuje tvoj stan?
آه، في أي رقم Nije na kojem آه، broju, na kojem spratu je tvoj stan. أها في أي دور Po, شقتك poslije i dolazi gentina veza. Fi aji, في أي دور شقتك a fi aji daurin, šakatuke. Na kojem spratu je tvoj stan. E, reci mi, Hasane, e, u ovom stanu su dvije sobe. U ovom stanu su dvije sobe. في هذه الشقة su dvije sobe, Nam. غرفتان. Nam. Fi hadihi šakati, gurfetani. Možemo isto staviti jel, bude fi hadihi šakati, el gurfetani. Ispravno jedno i drugo. Dobro, nek to bude to. Pa znači, kao što sam rekao na početku, u sredu nemamo časa, pošto je Bajram. Pa idemo, znači, na ovu kraću pauzu do ponedjeljka. Pa onda ćemo, znači, kada završimo četvrto poglavlje, kao što smo najavili, to je nekad polovinom idućeg mjeseca prilike. Završimo to četvrto poglavlje, onda idemo na dužu pauzu od 2 do 3 sedmice otprilike, pa onda imamo provjeru znanja od ovog do sad što smo radili. Pa eto, odmorite se do ponedjeljka, uradite zadaću ko nije. Vidjet ću možda još nešto da vam pošaljem, da imate do ponedjeljka, pa se vidimo u ponedjeljak, inša Allah. Ako bude nejasnoća, pitajte, ponovite ko što smo radili, makar ove gramatičke lekcije, pa se vidimo inša Allah u ponedjeljak. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.